Upekla zvezda 36-7 stepeni u hladu, a mi smo ovde na poljima opšte zemljoradničke zadruge Srem, tu u blizini Inđije. Kombajni od petka uveče su neprekidno u pšeničnim poljima. Žetva se odvija, čućemo i kasnije to od rukovodioca proizvodnje Miloša Krtenica. Odvija bez velike problema, bit će gotova za nekoliko dana. Jedan kombajn je u kvaru, dva su u njivama. U ovome trenutku se žanje i kombajni žanju pšenicu, ne merkantilnu, nego semensku, koja će ići na doradu, a kasnije će da žanju i onu merkantilnu i do petka bi sve trebalo biti gotovo. Čućemo i kakvi su prinosi, međutim sigurno da nije lako ovim ljudima ovde na ovim visokim temperaturama, u ovom klasu koga vidimo, tu ima i klima i uslovi su onakvi kakvi treba. Međutim, onom zmaju koji se sada vraća tamo ispred njega, e tu je već neka druga slika, to već podsjeća na staru žetvu, a onaj kamion što čeka, on čeka da se natovari i seme ide odmah u doradni centar na preradu. Pripekla zvezda 36 stepeni, međutim oni koji rade u fabrici pod vedrim nebom su na ovo navikli. Miloše, žetva je u toku. Jeste, žetva je u toku, mi smo navikli na ovakvo vreme i želeli smo bar ove godine da nam što duže traje, međutim bilo je tu puno problema sa kišom, ali ukoliko se vreme ne promeni, računam da će za 3-3,5 dana biti završena i ovogodišnja žetva pšenice. I ono posle kiše kada ste ušli u njive, kako izgleda pšenica sad? Pa posle kiše izgleda puno lošije nego što je izgledala normalno pre kiše. Kvalitet je opao, međutim nije to ni tako strašno da će pšenica otići u stočnu hranu. Ima dosta i kvalitetnih sorti, tako da kiša jeste isprala i učinila svoje, međutim ostalo je i kvaliteta. Kad reč o prinosima? Prinosi na našim površinama do sad je nekih 53-54 metričke cente po hektaru bio prosek. Možda će i malo da još padne za koji metar, ali preko 50 će biti sigurno. Vi imate i semenske pšenice, dosta, u kakvom je ona stanju? Semenska pšenica se upravo danas i sutra završava. Imali smo tri semenske sorte koja je, to su naše vodeće sorte, Pobeda, Evropa i Renesansa, i nije bilo poleganja obzirom da smo ispoštovali svu tehnologiju sa đubrivom, tako da su u dosta solidnom stanju i bit će prerađene u doradnom centru za novu semensku proizvodnju. Kako bi vi ovako ocenili ovu godinu kad je reč o pšenici, da ne govorimo o drugim kulturama? Pa ja pamtim puno žetvi, mislim da je ova jedna od koja će najduže trajati. Puno smo dobili kiše, padavine su skoro 500 litara za ovih meseci nešto dana kako su krenule te kiše. Takva ni jedna žetva nije bila, znači najduža sa najviše kišnih dana i najviše milimetara padavina po kvadratnom metru. I sada čim izađu kombajni iz njive, ulaze traktori da zatvore brazdu, sačuvaju vlagu? Pa traktori su već oni veliki koji to rade ušli. Mi imamo sečke na kombajnima, tako da gde nam ne treba slama, slama je iseckana i traktori već oru to zemljište i spremaju za novi usev. Znači posao se nastavlja? Posao se normalno nastavlja, nikad kraja, sve ide u krug, tako svake godine redom. Smetaju ove visoke temperature? To normalno da smetaju, mada su ljudi navikli, mlađi to lakše izdržavaju, stariji malo teže, a mora se raditi u poljoprivredi, nema čekanja.